Ljudi moji, džeste, dobrodošli svi u novi video. Halo, sretna vam nova godina, evo mene i Impeta i danas tu sa vama. Pa ja, pa jel tako im padine konju jedan, halo? Ko je brš konju jedan, ti s konja, nisam konju. Stan, dođu vam. Idemo 99 lajkova na ovom videu, zato što se Impe zove 99, molim. Šta? Aha, ja ima, sretna nova godina, ljudi, lajkujte ovaj video da ima najviše lajkova. Tako je, upalite to zvonce, idemo znači na ovom klipu 1000 komentara, uglavnom im padne šta mi igramo danas. Ne igramo skrivača, sigurno izlaze odatle, halo. Aha, dobro, dobro, šta igramo, ja tebe došao da pitam. Pa ja tebe pitam, ajme, pa šta igramo, pa ne znam ja, halo. Aha, uđi ovam, pa ćeš saznat. Uglavnom, znamo baš šta igramo, igramo dropper, ljudima. Igramo dropper, znači pogodio rupu ovu, ono i te challenge, znači pazite ovako, imamo 16.000 levela, šalim se, ne znam, možda imamo 10, e sad. A, tutorial, brate, da skontamo. Kakav tutorial? Aha, Impe! Ne! Preživio sam što. Tani ba Impe, nisam ranije. Ovo je bilo iznenada. Nisam ranije igru ovakve dropere, buraze. Nisam, nija druže, ovo mi se sviđa. Dobrote, jao. I će sad kuć sad? Sad idemo na stage 2. Jesi vidio što nekako ono, ko kad skačeš iz aviona s padobranom. Pa to ti kažem, glajduješ ko u Fortnite. Ja. E, ajmo sad, evo mi na drugom level. Dođi ti ovamo, ja sam ispred tebe, majmune, jedan, ne ti iza mene. Au, čekaj, ne ja iza tebe, to sam htio da kaže. Au, evo ovo je easy, kaže. Pust mene prvog, ajoj. Samo mi je krenulo. Impe, ja poginu, nema pojma. Ovo ako je easy, halo. Ovo ako je easy, ja se pitam šta će da bude hard. Nema veze. Hajde samo polako. Easy peasy, lemon squeezy. Congratulations. Impe, upao sam uvod, ali igrica laže. Impadne. Poginuo sam šone. I ti. Pa i ja sam, pa šta ćemo sad? Malo mi je falo, šut, moram otići, ne mogu s te strane, od ovamo s desna. Evo ga, ja uspio u brazeru. Completed stage 2, pa da. Pa da, masterski, ajde Impe. Kako si uspio konje da ja poginu? Ajde Balan, samo polako i nemoj da se dereš, koncentraš se. Ajde, probaj da te vidim. Ne vidim te, jel to ti u kuru? Skonto sam, eto, proživio sam. Ajmo dalje, pa ovo je lagano bilo, znači ljudi, pogledajte šta levela ima, možemo ovo i da nastavimo na live u kojoj vi želite, normalno. Znači 17 levela, tako da, a tek idemo znači na level 3. Ako za ovaj video pređemo više od 5 levela, ja ću biti prezadovoljan, hoću odbiju kaži. Isto, lajkujte ako želite još da igramo sljedeće levele. Šta je ovo? Jel ovo Minecraft Nether, ovo ono neki fazu. Ovo Super Mario. Aaaa, jes, Super Mario života. Mario! Oj, impadi me. Aj, joj, joj! Dobro da pređem prvi. Zamali prvi da pređem. Ja ne mogu da vjerujem, jel moguće ovo što? Kako dobra igra, burazeru, šta je ovo? Moraš pasti na lasere, brata, ima ovoj. Pusti lasera. Jao, ne može ovo im. No ne! Šta je? Nije htio da mi ovaj, skoči. Kako? Boga mi nije htio. Pa možda i bolji, a? A nije bolje, budalo. Op, evo ga. O, Impe, malo mi fali, burazor. Jesi uspio ti? Upao je ovo, da me laseri rohnuli. Znači, moramo da izbjegnemo lasere. Dobro, i tu, dobro. Jel, logično da moramo. Logično, sasvim. Logično. Ne, Impe, ja odim tu puknem. Če skačeš ti? Nije mi jasno, ovo igrica laže, koji te malo prišao. Ali na koju stranu skačeš, buraz? Ma na desnu. Na desnu, evo ja ću ovamo. A, ne. God, Impe, ja ne mogu. Kako je prešao, molim te mi odrazi. Prešao, šuti, lagano. Pa, nemoj lagano, čekaj me tu, majmune jedan. Evo, čekam, aj, moš ti to, šo nadne, bravo, skok, mrtav. Oj, ko je mrtav? Completed, majmune jedan. Konjino jedna, sretna. Oj, skontuo sam taktiku, je. Skontuo sam taktiku, reći ti malo kasnije, znači, braćo, lajkenzi, bitenzi, kumpenzi. Nemoj biti dosadan, reći ti kad bude to isto vrijeme, konju jedan, ajde ovamo. Ma ti spravi konj, nije mi jasno što mi je. Znači, Mars majmune jedan, evo nas na levelu broj 4 i da vidimo sad, znači, pazi ovu. Pazi ovu Impe, gledaj kako me ne baci kad ja hoću, razumiješ? Mislim kako ja hoću, znam da priđem. Ja prešao šone, ja prešao iz prvi. A, jesi, stani, jel te odbasto on uzrak? Jeste. E, ali ako skačiš konstantno, nećete odbaziti. Znam, skontao sam. Evo me, prešu i ja, ovo je baš lagan. Ovo je prelagan level, ovo je prelagan. Stan men bio teži treći, dobro, idemo dalje, evo nas sve stane level 5. Sve su easy, do sedmog su svi easy, čini. Jao, dobro je, šuti, sve dok je easy levela, nama je dobro, znači nama je to content, jel tako ljudi, tako i jao. Jest, lijep level. Piramide, sad mi se krsko obrado u piramidama. Jaba, aaaaj, ma i ovo je lagan. Lagan. Šta je ovo, češ? Šta je ovo, šo nadne, bolan? Da, nešto teže je, bolan.
To je že bio prvi level. Pa level, pa je tam što ja sad krenuo reći. Pa prvi level, ljudi moji, tamo smo barem gilni, ovdje više ne ginemo. Mislim, ne znam što se dešava, jer smo mi postali toliki masteri. Oj, što ne. Krupni, što ne. Eto duha! Nemoj, jao. Impe, udario sam nogama. Udario sam. Nijem jasno, nisam imao dovoljno visine. A šuti, balam, moramo, ajde vam, op, e sad sam dobar, nisam dobar, impe. Nećeš on ovo. Mislim da sam skonto, mislim šta da znam. Skonto? Jel može sa strani kako? Reći ću kasnije. Nemoj, da reći majmu ne jedan. Kasnije ću reći. Evo ga. I... Ne, jes prešao? Nisam. Pa šta ti onda skonto, molim te mi reći. Pa nisam skonto. Nije skonto, dobro. Nisam. Bito je da smo mi skontali, a ti nije skonto. Ljudi moji, mislim da je ovo nemoguće. Znači, ovdje... Zapijeli smo što. Jel de? Ne mogu. Boga mi smo mi za... Imali što u šopu da se kupi, čovječ? Tam. Ja, Impe, može! Kako, bro? Slušaj, dođu vam! Jesti, ne vidim te ja. Stani, pao sam, poginuo sam. Sačkaj! Ajde ovam, dođi. Znači, pas skočiš ovdje te odbaci, pas sad ovo, on će mene učiti. Aj, vidiš ti to. I sad skoči dole, op! Nisam znao da se može preživjeti ovako. Joj, koji sam ja master, ljudi moji, ajmo dalje. A? Lažeš. Pa nije mi htjelo drugi put skočiš. Lažeš, Impe, slučaj, idimo sad na stage 7, razumiješ? To ne pa. Ja mislim normalno, šta je sad? Pa nije mi htjelo drugi put skočiš. Pa ti moraš skočiš drugi put, ne ono da skoči drugi put. Pa skočim ja, opet. O, jes ček, smo tani. Tu sam skočio i poginuo, brate. Slušaj, ja te čekam na levelu 7, znači, ajde prelaz. Ma, brate, uvodu skočio i poginuo, ne možda tako. Ne znam ja, a u medium impe sada red, sam da znaš. Ajde, čekam, evo ja čamim čekam. Ajde. Evo ga, dobro je prešao. Ljudi, moguće ovo. Pa vi znate da sam ja uvijek bio bolji od ovog majmuna uspaka u Roblox igri, ali ovo je strašno, kako ga čekam. Ajde ovamo impe. Jel medium? Jes medium. Impe, ovo je zeznuto. To vidi snijeg! Ovo je zeznuto, nemoj se radovat snijegu, brate moj, gledaj tu probleme. Opak! Iza oblaka prešao sam. Iza oblaka prešao sam, bro, pa nije ovo teško. Ma ja, pa prije sam tebe prešao. Pa nezi, majmune jedan, ja nisam ni pokušavao, budalo jedna luda. Ajmo sad. Evo ga, nisam životam, znači, drugi pokušaj mi je bio, mislim. Evo ga, stage 8. Evo, level 8, da vidimo. Šta je tu, kakav tu? Medium! Okej, jesen je, jesen je, da vidimo. Impe, šta ima tu? Oj, ne. Prešao. A? Prešao. Lažiješ ba, nema pojma. Boga mi sam prešao. Kako si ovo prešao? Šta skočio, bacilo te, šta? Ja vam skočio, lagano, brate. Oooo! Impe, ja skočim buraz, ali ne skočim kako treba burazar. To je do tebe. Stani ba, Impe. Ja me na levelu 9. Ne može bit ba, Impe, halo, brate, pa... Čekam te na levelu 9. Evo ga, to je to, sad će da bude taman. To, Rocky, eto me, stižeš one vrata, level 9, ljudi moji, ovo nisu istine, braćo i sestre, da, pišite nam, jel vi igrate ovi Roblox dropere, malo ne reče Minecraft dropere, evo me level 9, eto me, stižem brzinom svjetlosti, bam, česi, ajde, eto me, jel probuj jednom, nisam nijednom probuj, Impe, šta, prešao sam, pa šta je ba ovo? Ma brate, ovo ako je medium... Stani, ovo je svaki drugi level fazon težak, razumiješ? Ja. Znači sad bi ovaj 10 trebao biti težak, jel tako? Pa, sad ću... Pa ja kontam po nekim procjenama, a? Procjenama... Misliš svaki treći? Pa ne znam, brate, znači po nekim procjenama opet kažem, znači ja kontam da... Ajmo, smeč, up, sup! Dobro je, majmune, dobro je, ovo ti za odbojku, dođi vam. Znam da je za odbojku, kako sam sad umro? Glavu, pa što su napravili ovdje glave ovolike, ide me reci. Ja, ba, već stvarno glava je već velika. To je to. Ne, laže igrice, Impe, sad 100% laže igrice. Ja udario nisam. Halo. Ne mogu da vjerim. Bo, što ovo igrice radi, ljudi? Šta se ovo dešava, brać? Kako sam ja sad poginuo, brat? Evo ga, ja prešao. Ne. Completed. Nisam. Prešao, 100% tu lobby. Pisalo mi je da sam completo level života, ti kažem. Ja mogu na sljedeći danis. Eto sad ćeš vidjeti. Lažeš. Evo gledaj sad, 100%. Ljudi, trenutak istine. Nisam. Impe. Pa pisao vam da sam completo level. Lažeš da nisam. Nisam životan. Slušajte me, braćo. Dođe vamo, znači, što ne, odbojke. Još dva pokušaja, pusti me odbojke. Op. Može li? Ne može. Ne može. Ovo nije humano, još jedan pokušaj. Još jedan pokušaj.
To je to, pust mene prvog. Da vidimo. Pust mene neću. Prvog, ako priđem, priđem, ako ne priđem, sakam. I ja, neću prići. Prešu! Oj, malo mi je falo! Ne, evo i meni piše completed. I ja si umro, eto. Jesam. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da ste uživali, ukoliko jeste, like, share, subscribe, posjetite brata Impeta i to je to, veliki, veliki pozdrav, što vam te vidimo, se čujemo uskoro. Boj.